Čestitam vam na odvažnosti, hrabrosti i spremnosti da radite za svoju državu. Ovim gestom ste pokazali koliko istinski volite našu Srbiju, a takav patriotizam zaslužuje i poštovanje i divljenje. Siguran sam da ćete u narednih 6 meseci steći veliko i bogatstvo i iskustvo i mnogo novih znanja i veština koje će vam koristiti ne samo kao profesionalnim vojnicima, već i u nekim drugim profesijama koje ćete raditi u budućnosti. Takođe želim da čestitam i ovde prisutnim vojnicima koji su odslužili vojni rok. Vaše opredeljenje da štitite i branite svoju domovinu je nesebičan čin vredan svakog poštovanja.